Da, evo nas ponovo u studiju i naravno pričamo malo o aktualnim temama sa mojom gošćom. Ovog ranog jutra Jelena Vujičić, novinar, pravo iz Amerike kod mene je došla ovako rano i nije istina kad stariji ljudi kažu mladi neće da ustaju, mladi vole da spavaju dugo, pogotovo kad su na raspustu kao ti, ali to nije istina, ti si rekla ja dolazim, odmah da pričamo kakva je situacija, s obzirom na to, prvo dobro jutro i dobro mi došla, s obzirom na to da puno ljudi iz Amerike nas gledaju i često mi pišu naši ljudi sa Floride, pozdravljaju, vole da gledaju Happy i to je njima nekako konekcija sa njihovom maticom, pogotovo da kažem ovim večernjim satima koje su kod njih naravno i njima to odgovara i onda malo poredimo situacije kako je u Srbiji, kako je u Americi. Evo, iz prve ruke, kako je u Americi što se COVID-a tiče, sada svi znamo da je Omikron soj stupio, da kažem, na scenu, najnovija mutacija, da li ima puno zaraženih i da li je to toliko stvarno ozbiljno koliko se priča ili je, da kažemo, nekako malo blaži od Delte? Pa ja sam se vratila pre dve nedelje, tako da ne znam, baš trenutno nisam tamo bila da znam tačno kakva je situacija sada, ali ono što sam čitala u novinama je da je sad od novih slučajeva 70% u stvari Omikron. I čula sam se sa našim ljudima koji su trenutno u Čikagu i od mojih drugarica većina se baš zarazila sada i trenutno su bolesne. Po mom iskustvu nekom i priče koje znam, izgleda da one se slično osjećaju kao recimo kad je bila Delta, iako se priča da je ovaj soj malo slabiji. Tako da nama preti ponovo tamo zatvaranje. Chicago od 3. januara uvodi COVID propusnice. Mi to do sad nismo imali, nisu bile nikakve propusnice. Naravno, maska je morala se nosi unutra, kad idete u gradski prevoz, u prodavnice, tržne centre, frizere i to. Ali sad uvodite COVID propusnice, sad samo koje vakcine sad će moći da ulazi u restorane, u fitness centre. U sve, da kažem te... Da kažem, ipak će biti ta neka selekcija ljudi. Ali kada govorimo, na primjer, o procentu vakcinisanih, i mi smo pričali, drugačije je išla vakcinacija, drugačiji je izbor bio u Americi. Kod nas mi smo imali, eto, izbori i kineske i ruske vakcine, uz naravno i Pfizer i Modernu i AstraZeneca. Ali koliko se procenata ljudi vakcinisalo i da li je taj antivakserski lobby koji je bio možda prisutan ovde, kod nas konkretno je ali ne u tolikoj meri, na primjer, kao u zapadnoj Evropi. Kakva je situacija u Americi? Pa, preko 60% ljudi vakcinisalo, sad postoji problem što ljudi nisu hteli treću dozu da primaju. I sad oni zbog ovog Omikrona u stvari guraju da ljudi prime treću dozu, jer se sad smatra da, recimo, Modernina vakcina u stvari štiti od Omikrona. To je neko istraživanje, rekao sad. Da, njihovo, da. Tamo ne postoji, mislim, ne može se primi kineska vakcina, ruska ne može isto. Mislim da ni AstraZeneca ne može, može Moderna, Pfizer i Johnson & Johnson. I samo te vakcine u stvari priznaju, jer ja sam tamo u školi i oni su... Ja sam morala da predam to da sam vakcinisana, da bih krenula na predavanje. Jedino, recimo da imam neke zdravstvene probleme, da ne mogu da se vakcinišem, tad sam mogla da kažem da izbegnem. Ali kad sam ja to prijavljivala, naravno ja sam pre toga sve to iščitala, da sam vakcinisala recimo sa kineskom vakcinom ili sa ruskom, meni ne bi priznali tu vakcinu. Tako da oni samo u stvari priznaju te svoje vakcine. Da, što se tiče naravno Amerike, da što tiče Amerike. Ne možete sad sa kineskom vakcinom kažete, ja sam sad vakcinisana i sad ću moći da, ne znam, da idem sad sa ta nova pravila u zatvoren prostor, nego moraju te baš njihove vakcine. Tako da to je neka situacija. Sad mene zanima kako će to da izgleda, otprilike u Čikagu. Znam da su oni u Njujorku uveli COVID propusnice još letos, to je još ranije, pre leta, možda na proleće, i da su tamo ove restorani bili poluprazni, da je dosta stvari bilo prazno. Sad me zanima kako će to otprilike u Čikagu da izgleda. S obzirom da tamo ima naših ljudi jako puno. A naši ljudi se nisu vakcinisali. Mi pozdravljamo i moramo da im kažemo da bi ipak bilo bolje da se vakcinišu. Zato što mora živo da se vrati, da kažemo, na neki nivo koji smo imali pre dve i po godine i da bi se vratio u normalu. I mislim da je možda jedini izlaz iz svega toga. Kada sam pričala u jutarnjem programu sa stručnicima i lekarima, pa smo recimo poredili variola veru, epidemiju variola veri, i kako se to nekada brzo su ljudi vakcinisani odmah i stajali su u redovima. To su bile velike doze vakcina i to se išlo samo sa špricevima i
da kažem, jako brzo. Ne možemo, naravno, da uporedimo koronu sa variolom, jer je variola smrtonosna. Korona nije toliko u toj meri, ali govorimo, ako se brzo vakcinišu ljudi, neće više biti toliko mutacije. Ali nekako ljudi i ne mogu to da... Stalno postoje neka ubeđenja. Ja vidim i po zapadnoj Evropi, recimo, ne znam da li se primetila, i po Kanadi, ljudi se masovno vraćaju u Srbiju i žele da se vrate, jer misle, eto, tamo će da bude vakcinisanje će biti obavezno i da bi izbjegli, ali kako da kažem, ne znam šta da izbjegli, ne znam koji je to strah. Evo, ti si sa mladim ljudima. Čega se to mladi boje kada govore o vakcinaciji? Šta da im se desi kada je to toliko ispitano, toliko su stručnjaci govorili? Pa ja mislim da ljudi smatraju možda ako su preboleli koronu da nema potrebe da se vakcinišu i onda čuju razne priče. Sad ne znam ni koliko ste priče istinite, ja nisam lekar, nisam ja radila ta istraživanja, onda se možda boje tih nekih, ne znam, recimo ove moje neke drugarice se boje neplodnosti, recimo. One žele da imaju dete u skorije vreme i sad bila su istraživanja koje su pokazala da postoji mogućnost da ne budu neplodne. I sad ja znam recimo tri devojke koje iz tog razloga ne žele da se vakcinišu. Tako da mislim da neki ljudi imaju neko svoje mišljenje što možda nije toliko ni pogrešno, eto. Nek ljudi razmišljaju svojom glavom, pa nek vide. Znate, ipak je to lični izbor. I mislim da možda i treba da se čuju dve strane, ali kad bi recimo dva lekara pričala, jedan protiv vakcine, jedan za, pa možda i neki ljudi donesu svoju odluku. Pa onda neki, da kažem, u tom pravcu razmišljaju. A što je zanimljivo, u Chicagu, pošto ima jako dosta naših restorana i klubova i sad pre godinu dana, baš ovo doba, sve je bilo u Chicagu zatvoreno i nigde nije moglo da se ide. Mogli ste samo unutra, iako ste i vakcine. Dobro, prošle godine doba nisu bile vakcine. Ali niste nigde mogli unutra da uđete. Samo da kupite možda, ne znam, kafu i da izađete. I sad ti naši klubovi i mesta, to je sve radilo. I to bude onako, izgleda kao da je zatvoreno i su to nešto onako navukli na prozor i onako unutra žurka. I samo se izađe. Posle, ono, ko da ništa ne radi, ovako sve radi. Sva ta naša mesta su radila. Sam mi zanima da li će tako biti i sa ovim... Ali, recimo, zakon u Americi je dosta striktan. I da li je to bilo sankcionisano? Mi smo imali priliku da vidimo kada kod nas nisu radili, recimo, lokali, kad je bio lockdown, i to su bila određena vremena, ili do kojih su radili lokali, i jako je bilo sankcionisano. Komunalna policija je, da kažem, u velikoj meri radila svoj posao. Ja sam i sad skoro, doduše, izašla u jednu našu poznatu ulicu gde postoje puno kafana i restorana i mogu ti reći da sam videla komunalna policija na svakom ćošku, COVID propusnice, nema šale, sve po merama, zaista sve pohvale za komunalnu policiju. Ja sam rekla, stvarno, ljudi rade svoj posao i prosto me čudi da u Americi nema tog sankcionisanja i kontrole. To je meni isto bilo šokantno. Ili ne mogu da kažem da postignu sve možda. Pa ja, znate kako, ljudi generalno tamo poštuju pravila. I toliko nema potrebe za tim da sad striktno... Da oni ne mogu uopšte da pomisle šta ljudi... Da oni ne pomisle šta ljudi rade, jer to baš i nije normalno. Ja isto znam, recimo, tad kad ništa nije radilo, vi dođete i stvarno ne možete ni da sednete. Ja sam jednom bio neki red i ja onako selo, onako se naslonila. Sad mrzelo me, sada čekamo, recimo 20 minuta se čekalo. I ja se naslonila, oni meni odmah ustani, napravio se haos. Ja nisam ni znala da sam nešto, vidim, oko mene se neka gužva stvorila. I onda oni ne razmišljaju u tom pravcu da bi neko sada napravio neku žurku. Njima to delo je abnormalno, da sad to je nerealno. Ali to delo je ovako kao da je zatvoren lokal i onako tu napravi se ludilo, žurka ili restoran i samo se izađe. Ali stvarno spoljene delo je kao da je to... Da kažem, u našem duhu ne mogu ljudi da pobegnu od našeg duha. Da sam sad videla da dosta naših pevača zakazuje turneje po Americi i to naša velika imena, folk naravno muzike, domaće muzike. Da, tamo postoje gostovanje. Da kažem, život ide dalje, ali svakako bi išao bolje i u boljem smeru i da kažem, bez opterećiva tog zdravstvenog sistema, možda kad bi se vakcinisali. Ali kako je tvoje mišljenje, recimo, eto ja imam i konekcije sa zapadnom Evropom, konkretno dosta imamo prijatelja u Austriji i u Nemačkoj, koji mi kažu da će tamo od januara biti razmatranje za obaveznu vakcinaciju. Kako je tvoj stav o tome? Da li smatraš da vakcina mora da bude obavezna? Pa ćemo onda da pričamo malo i da li deca treba da prime vakcinu. Pa ja, što se tiče obavezne vakcinacije... Možda samo neke, da kažem, određene struke. Pa, možda određene struke, ali ja nekako smatram da je bitno da ljudi
imaju slobodan izbor. Mislim za sve. I da shvate sami značaj. Da sami shvate i značaj vakcine i ako ne žele da se vakcinišu, možda da imaju razlog zašto je levo. Neki ljudi, ja sam prebolovala koronu i ja sam, da kažem, morala da se vakcinišem zbog škole. Ja se verovatno ne bih u tom trenutku vakcinisala, jer sam i dalje imala antitela. Da. Znate, i sad mislim da nema potrebe da se ja vakcinišem kad imam antitela, znam da ne mogu da se zarazim i postoje, naravno, ja sam čitala istraživanja, da ja mogu da zarazim drugi ljudi iako sam ja vakcinisana. I onda, recimo, mislim da u tim nekim slučajima ne bi trebala bude obavezna vakcinacija ako ste vi već prebolovali. Ali mislim da svako treba da napravi to neki zdravstveni izbor i kao za sve što se zdravlja, svako ima neki slobodan izbor i u bilo kojoj, i čak i kad imate najteže bolesti pa možete zaberati da li ćete se lečiti ili nećete. Mislim da svako treba da to samo odluči, ali recimo da ja smatram da ne treba, ako ste već bolesni, da mora da se zna da li ste pozitivni ili negativni, da ne bi zarazili druge ljude. Da. Ali mislim da, ne znam koliko je ta obavezna vakcinacija nešto skroz, jer nekako donošenje tih zdravstvenih odluka mislim da možda individualno treba da odlučimo uz pomoć lekara. Da to treba da bude više na tom nekom individualnom nivou nego da bude sad toliko globalno. Neki ljudi možda ne podnose dobro vakcinu. Ja recimo kad sam se vakcinisala nisam imala nikakve te neke pojave, nije mi uopšte bilo loše, kao da se ništa nije desilo. Znam ljude kojima je bilo. Dobro, ali imamo onda i jedan deo ljudi koji sami po sebi su paničari i onda recimo reaguju, jer da kažem ja sam ubeđena u to da je panika najveći čovekov neprijatelj u svim životnim situacijama, tako da mislim da treba, po meni treba stručni kadar da se sluša manje tih tekstova po internetu bez autora i više edukacije, mnogo više edukacije, ipak ti ljudi su proveli godine i godine rada i najviše verujem lekarima, kliničarima. Imam puno prijatelja dobrih lekara i nekako kada mi oni kažu, a imala sam priliku da čujem i razne situacije ljudi koji su radili u Batajnici, viđali određene slučajeve, da bukvalno neke teške pojave mogu da nastanu preko noći. A vakcinacija dece? Pa ja sam baš isto slušala lekare da pričaju i ja mislim da koliko sam čula druge lekare, sad to ja nemam decu pa nisam razmišljala u tom pravcu, smatram da deca ne treba vakcinisati. To sam čula da i lekari pričaju i da roditelji možda ne bi trebali. Ali imamo Izrael, recimo oni vakcinišu decu. Pa to je, sad ja mislim sve treba bude odluka roditelja. Kao i svaka zdravstvena, imate roditelje koji su protiv svih vakcinacija. Tako da možda mi smatram da možda treba malo sačekati sa vakcinacijom dece, jer već ajde postoji to istraživanje da se deca nemaju te teži oblik korone. Pa možda da se sačeka malo čisto da se još više ispita, jer ipak su to deca. Ne znam koliko je, ja znam kad sam bila dete pa nisam volila ni ove obaveze da primam. Sad, ovo što nije toliko obavezno, ne znam koliko je za decu sad. Može biti dosta neprijatno za decu. Ali svakako ono što je najbitnije i jako značajno od svega, to su istraživanja koja pokazuju recimo da sa ovom pričom o naravno antivakserima je došlo i do toga da roditelji već manje i manje daju obavezne vakcine. Pa onda imamo i epidemiju morbila, epidemije drugih oboljenja koje mogu stvarno da izazovu katastrofalne posledice. I kao roditelj imala sam priliku da, i to je bilo, boga mi, pre par godina, da vidim jednog dečaka koji je imao virusnu upalu mozga i jedva preživeo upravo iz razloga što nije primio MMR vakcinu. I da kažem, različite su sad, imaju ti pokreti za autističnu decu koji sami isključuju tu priču. Kažem, jako su opasni tekstovi na internetu i te stvari koje mogu dovesti u stvari do toga da ljudi nemaju svoje mišljenje, već da ga stiču kao uticaj medija. Evo, ti si mlada, ti znaš, ti radiš, da kažem, na fakultetu si, sa društvom si, koliko u stvari su ljudi zavisni od tih, od interneta i društvenih mreža. Kakva je situacija u Americi? Mladi to koriste puno. Eto, imamo i taj TikTok koliko je destruktivan i pričali smo upravo o tom. Pa ja smatram da deca treba da prime sve obavezne vakcine. Jer ja sam i primila i sad dosta nas je primilo sve vakcine koje su bile potrebne i mislim da nam se ništa nikad nije desilo. Samo može pozitivno da nas zaštite, da ne postoji neki nešto negativno. Naravno ima individualni slučaj, vjerojatno imaju neka deca kojima možda ne prije ili su alergična, ali to treba da odluči lekar i roditelj, ne sad. Da generalno niko sad ne prima vakcine. U Americi su vakcine obavezne. Ja nisam primila neke dve vakcine, pošto nisu u Srbiji bile obavezne.
i nisu mi dopustili da krenem na predavanje dok ih nisam primila. Ja sam ih primila sa 18 godina tamo, vakcine koje deca primaju, jer nisam mogla krenem na predavanje. Oni su to recimo meni zabranili. Oni je strikto, pa isto kao kod nas, što neke, da, neke, da kažem, polazak u školu ne može da bude bez primanja. Ali ljudi su skloni često i lažiranju dokumenata i to. Ja kažem, koliko to može da bude opasno s obzirom da znamo da ipak ne živimo u nekom vremenu u kojem su živjeli naši preci, da kažem, da nije bilo ni zagađenja, ni nekih drugih stvari. Tako da ni migracija stanovništva u stvari koje dovode upravo do vraćanja tih bolesti. Kako ti se čini Beograd sada nakon Amerike i da li je Beograd lepši od Čikaga? Znam da možda to ne može da se poredi, ali da li ćeš se vraćati u Srbiju ili ćeš ostajati u Americi? Kakvi su tvoji planovi za dalje? Pa meni je sad jako zanimljivo Beograd lepši od Čikaga kad je sunčan u Beogradu, ali kad je nekako kišno u Beogradu, lepši mi je Čikago. A sneg, Beograd je lep kada pada sneg. Lepi kada pada sneg, da. Ali samo dok se sneg zadrži onako na trotoarima. Dok nije haos u saobraćaju. Nekako Čikago je lep kad pada kiša, recimo, što je interesantno, a recimo Beograd mi nije, ali Beograd mi je najlepši kad je sunčan. U Čikago kad je sunčano mi je isto kao i kad je kiša. A ovdje mi je recimo mnogo lepše kad je onako lepo vreme i kad pada sneg, isto jako je lepo. Pa ja bih voljela da se vratim u nekom trenutku. To mi je neki plan, naravno sve zavisi. Ja ništa ne planiram, tako da vidjet ćemo kako se bude situacija odvijela. Ali ja bih voljela da se vratim, čisto da budem ovdje, mi je porodica, većina prijatelja. Tako da eto, nekako meni je to dosta bitno i voljela bih da se vratim u nekom trenutku. Sad i dalje ne znam kada. Vidjet ćemo, tako da eto. I sve to zavisi naravno od posla, eto, sa otvaranjem i tih stranih investicija i toga. Sigurno će biti prilike za mlade ljude da pronađu posao. Evo, reći ćemo kratko, kakva je situacija oko posla u Americi? Da li ima posla, da li mladi rade, da li dalje važe? Ja sam znala mnogi ljudi koji su recimo odlazili tamo, radili i bili su jako zadovoljni, mada da li je korona to poremetila? Pa mislim da se sve polako vratilo na staro. Što se meni sviđa kod njih je to što deca počinju mlada da rade. Tamo već sa 14-15 godina vi već imate posao. Iako recimo vaša porodica ima dosta novca i vi se učite toj nekoj kulturi rada. I nisu deca razmažena. To se meni recimo dosta sviđa. Kod nas niko ne radi, pogotovo ne s 14-15 godina. Da. Tako da eto, nekako mislim da to neki pravi način. Tamo su nekako deca spremnije za život i čini mi se da roditelji to odmah u startu uče decu da se snalaze ipak na sve životne situacije. Kao što smo vidjeli, nismo ni mogli ni da sanjamo situaciju sa koronavirusom, pa nam se desila. Jelena, hvala ti puno i ja ti želim da se vratiš u Srbiju čim završiš studije i naravno da budeš sa svojom porodicom. Ako se ne vidimo do tada, srećen ti put. I vama isto. Poštovani gledalci, naravno, veliki pozdrav za sve naše ljude u Americi, posebno u Čikagu, a vi okrenite 011-377-8255 da postanete srećni dobitnici slatkog medela paketa. Moje ime je Aleksandra Stanisavljević, vidimo se sutra od 4.30, naravno rano jutro, a nakon ranog jutra, dobro jutro Srbijo, sa Milomirom Marićem i Katarinom Koršom. Hvala na pažnje, prijatno.